Kada sam spomenuo da li je obojena revolucija bila u Americi, da li je to pitanje ovako malo sugestivno, da li uopšte ima smisla to pitati ili da pitam uopšte pitanje šta se to desilo posle izbora u Americi? Pa kako ćemo obojiti na kraju ove emisije šta se desilo u Americi, to ćemo vidjeti, ali da su se dogodile vanredne stvari i da imamo nesumnjivo nelegalne uplive u politički sistem Amerike i da su oni po svoj prilici zakoni u odnosu na sve ono što je tome prethodilo, to je čini mi se izvesno. Ovde mi je mnogo važnije za mene da odmah na početku istaknem da je ovo samo početak jednog te istog procesa koji će nastaviti da traje i neće biti prekinut zato što je 20. januara formalno završen ta primopredaja vlasti i sve ono što je dovelo do toga da Trump bude sklonjen sa vlasti i sada će misliti da je poslednji trenutak ili pravo vreme, zavisi iz kog ugla, da preduzmu sve moguće agresivne korake da bi ostvarili svoje interese. Oni su uvek u sklopu onog interesa najbogatijih ljudi u Americi. Tako da, da, mnogo toga nelegalnog se dogodilo, da, američki politički sistem više nije uzor nikome, naročito će to biti značajno, kasnije ćemo u emisiji o tome više govoriti, iz ugla građana Evropske unije. Jer zapravo ideja Amerike da ponovo proba da vlada svetom kao neprikosnovena sila nije moguće ukoliko potpuno ne dobije na svoju stranu pre svega ključne države Evropske unije, a u tome je ta, ono što zovemo meka moć, taj ugled, da tako kažem, i uticaj koji ima od velikog značaja, to se urušilo. Tako da za početak mi se čini da treba da se navikavamo da su vanredna stanja u Americi redovna stanja i da ovu agresivnost koju vidimo na njihovoj unutrašnjoj sceni možemo s razlogom da očekujemo da će se prelivati drugde u svetu.